Hajde da saznamo šta je ispod vaših poklopaca. Jane ima komad sirovog mesa. A šta je kod Phoebe? Wow, to je gomila palačinki, super. Počinje Phoebe, hajde. Moje palačinke tako lepo mirišu. Želim odmah da ih probam. Maslac mi više nije potreban, ali palačinku mogu močiti u čokoladu. O, kako divno. Sad ću da probam. Jao, jako ukusno, sviđa mi se. O, imam ideju. Sad ću da prelijem palačinke čokoladom uz pomoć ovog. Da, tako je. Odlično mi ide. To je bila divna ideja. Samo pogledajte kako čokolada lepo teče po palačinkama. Sada sve treba probati. Ne, Jane, nemoj ni da misliš, neću ti ništa dati. Wow, to je prelepo, sviđa mi se. To je to. Jane, sad je tvoj red, hajde. Meni se uopšte ne sviđa moja hrana. Dobila sam komad sirovog mesa, to uopšte nije ukusno. Moram ga probati s čokoladom. Jao, izgleda malo zastrašujuće. Sigurno nikad nisam jela sirovo meso, samo prženo je ukusno. A sirovo još i sa čokoladom je sigurno odvratno. O ne, znala sam. To je odvratno. Phoebe, probaj ti. Ne, Jane, moraš sve pojesti sama. Hajde. Jao, ali sirovo meso je tako odvratno. Čokolada ne pomaže. Dobro, sad ću pojesti sve. Osjećam se kao divlja životinja. Sada prvo otvara Jane. Hajde. O, Jane ima ražnjiće sa marshmallowom i žele očima. A šta je kod Phoebe? Jao, Phoebe ima brokoli. Zaista nam je žao, Phoebe, ali šta da se radi? Jane počinje. Vrlo rado. Imam tako ukusne ražnjiće sa marshmallowom. Ekstra. A ovi žele oči su tako lepe. Wow. O, unutra je još i slatki džem. Fantastično. Sad ću ih umočiti u čokoladnu fontanu i probati. Jedva čekam. Sigurna sam da će mi se dopasti ukus. Dođite kod mene. O, da. Ovo je stvarno dobro. 100 puta bolje nego što sam mislila. Super. Phoebe, izvini, ali poješću sve sama. Ne mogu ti dati. Previše je ukusno. Odmah sam shvatila da nećeš deliti. Zato sam već spremna probati brokoli sa čokoladom. Izgleda toliko grozno da se čak i malo plašim. Možda će s čokoladom biti ukusnije? Ne, i dalje je ružno. Ne sviđa mi se kombinacija brokolije sa čokoladom. Iako izgleda lepo. Uj. Jadna ja. A neću da jedem to. Treba sipati što više čokolade. Možda će to pomoći. O ne, kako je ovo ružno. Uj. Jane, hoćeš da probaš? Neka, hvala. Jo, onda ću pojesti sve sama. O, Jane, mom stomaku se nije svidjelo brokoli. O ne, nije mi dobro. Fuj. Ostalo još malo. Hajde, uradit ću to. Ups. Phoebe, smrdljivica si. Ugušit ću se. A sada da vidimo šta Phoebe ima. Phoebe neće, hajde onda Jane. Fuj, ti imaš buba švabe, kako su grozne. Strašno je čak i gledati to. Šta će tek biti kod Phoebe? O, Phoebe ima sushi, cool. Ovo je zaista nevjerovatno. Spremna sam da probam. Wow, kako lepo izgleda. Sad ću da probam. Sushi sa soja sosom su ekstra. A da li će biti lepo sa čokoladom? Ne znam, moram da probam. Umačem jedan komad u čokoladu i jedem. Nadam se da će biti jednako ukusno kao sa soja sosom.
Wow, to je dobro. Jane, ne šalim se, stvarno je dobro. Sviđa mi se toliko da želim probati još. O, da, lepota. Divno. Phoebe, tako lepo jedeš da počinjem da ti verujem. Oho, skoro si sve pojela. Kako to sve staje u tebe? Ne mogu da verujem. U redu, sad je došao red na mene. I ja imam grozne bubašvabe, ako ste zaboravili. Dobro, što nisu žive. Inače bih tačno umrla. Ja u čokoladi izgledaju još gore. Uj, to je odvratno. Phoebe, nema šanse, neću jesti to. Jane, ali moraš. Ovo je izazov. Dobro, upravu si. Moram probati. Jao, jadna ja, to je odvratno. Osjećam njihove male nogice na jeziku. Ne mogu da verujem da žvaćem pravu bubašvabu. Dovoljno je, završila sam. Vreme je za nova jela. Hajde da vidimo šta su vam ovog puta spremili. O, Jane ima lepe roze krofne. A kod Phoebe je grozna hobotnica na ražnjiću. Kako je strašna i gadna. Hajde da počnemo sa krofnama. Nisam protiv, obožavam krofne, tako su privlačne, slatke i ukusne. O, da. U čokoladi krofne izgleda još bolje. To će sigurno biti nevjerovatno ukusno. Znala sam. Oduševljena sam. Phoebe, sigurno mi zavidiš jer krofne sa čokoladom su veoma ukusne. Želim pojesti ih sve. Jer su jako dobre. O, da. Blago meni. Super. Eto. Sad mi je ostalo samo 3 krofne. Moram sve pojesti. Da, poješću to sve odjednom, kao sendvič. Odlična ideja. Samo pogledajte kako lepo čokolade teče po krofnama. Nevjerovatno. Blago tebi. Dobro, sad je moj red da probam ovu užasnu hobotnicu. Izgleda tako strašno. Čak ni čokolade neće pomoći. Ali moram da je umočim. Fuj, još i miriše na ribu. Povratit ću od tog mirisa. A, kako gadno. A, kakva velika hobotnica. A zašto moram ovo da trpim? Fuj, hobotnica sa čokoladom je odvratna kombinacija. A, još mi je ostalo 2 štapića sa hobotnicama. Jadna ja, kako se mučim. Izgledaju tako strašno da je čak odvratno gledati. A ja moram da ih jedem. Uj, nije mi dobro. Ova hobotnica kao da je od gume. Bijeh. Ne sviđa mi se. Kad će se to već završiti? Phoebe, čak je i meni odvratno da te gledam. Jadna. Stani, Phoebe, ovog puta prva je Jane. Wow, Jane ima ukusni chips Cheetos. Super, sad ćemo saznati šta ima Phoebe. I to su pečurke. Ovog puta prvo ćemo početi sa Jane. Hajde, Jane, probaj. O da, obožavam Cheetos. Sigurno će mi se dopasti ukus. Odmah ću da probam. Umačem u čokoladu. Da, izgleda lepo. A kakav je ukus? O, sviđa mi se. To je tako ukusno da bih mogla svima preporučiti da probaju to. Želim još. Ovog puta ću uzeti više. O, kako mnogo. Super. Divno. Blago meni. Treba mi još više čipsa. Da, tako je bolje. O, savršeno. Poješću sve do kraja. Moram i ja probati Cheetos sa čokoladom. Zato ću ukrasti par komada od Jane. Mislim da neće primetiti ako. Stani, čak ni ne pokušavaj. Ti imaš svoje pečurke. Jedi ih. Jao, sirove pečurke su tako odvratne. Ne podnosim ih. Možda će sa čokoladom biti ukusnije. Moram probati. Sad ću močiti sve u čokoladnu fontanu. Tako je. Vreme da probam.
Jao, to je odvratno. Jane, nikada nemoj probati pečurke sa čokoladom. To je gadno. Ne razumem zašto je Jane dobila Cheetos, a ja ove glupe pečurke u čokoladi. Wow, već imate novu hranu ispod poklovca. Hajde da odmah saznamo šta je tamo. Ko će prvi? Jane je pobedila. To je sladoled. Da, veoma sam srećna. Sladoled sa čokoladom, šta može biti bolje? Tako je lijep. Wow, i ukus je dobar. Želim još. Nikada mi neće biti dosta sladoleda sa čokoladom. Oho, blago tebi. Da, ja sam oduševljena. Skoro sam sve pojela. Eto. Pitam se, a šta je kod mene? Bilo bi super da i ja imam sladoled. Šta? Celer? Kakav užas. Moram ga probati sa čokoladom, ozbiljno. Ne mogu ga čak lepo ni umočiti. O ne, izgleda grozno. Ne razumem kako ga ljudi jedu. O, to je gadno. Zapravo, već sam se navikla na taj ukus. Može se izdržati. Sad ću brzo pojesti taj celer. Da, tako je. Hajde, moram izdržati to. Ostalo još malo. Da, jedem. Još malo. To. Bilo je teško, ali uspela sam. Jane, nemoj nikad probati celer sa čokoladom. O, ne. Izvinjavam se. Nova hrana. Hajde odmah da saznamo ko je imao najviše sreće. O, Jane je dobila kuvano jaje. To nije ono što ide uz čokoladu. A šta je kod Phoebe? Wow, to su krosani. Sjajno. Već sam spremna da ih probam. Umačem u čokoladu. O, to izgleda prelepo. Jedva čekam da probam. Jao, to je divno. Volela bih da odem u Pariz da jedem puno krosana. Ekstra. Želim još. Wow. Imaš tako lepe čokoladne brkove. Šta? O, stvarno sam smešna. Jane, sad je tvoj red. Iskreno, nemam želju da probam kuvano jaje sa čokoladom. Ali znam da moram. Nadam se da to ipak nije tako odvratno kao što mislim. Ja volim jaja, ali nikad ih nisam jela sa čokoladom. Dobro, sad ću probati. Srećno. Fuj. Ne sviđa mi se. Ali može da se jede. Hajde, još malo. Dobro je. Sada moram popiti što više čokolade. O, da, prelepo. Ovo mi se sviđa mnogo više. Tako je. Ali sad imaš čokoladne usne. Den, moramo naći ključ da bih izašli odavde. Ovdje je jako strašno. Kakvi su tu sefovi? I tu su brave? O, vidi, na ovoj kutiji je nacrtan ključ. Hajde da vidimo šta je unutra. Odlična ideja. Sad ću izvaditi ključ. Nadam se da je tanir sa slatkišima. A nije, tamo se nešto pomera. O, našla sam ključ. Kakav užas. To je bila činija sa crvoma. Barem sam našla ključ. Pa da vidimo šta je u ovom sefu. Mamice! Ko se usudio da me uznemiri? Den, u sefu je nečija glava. Šta tu izmišljaš? Daj da vidim. Zatvorite vrata. Mija, spasi me. Jesam rekla. O, vidi, nova kutija. Hajde da vidimo šta je tamo ovog puta. Jao, plašim se. Nemojte me jesti, molim vas. Izvinite, gospođica zmija. Ne želim vas uznemiravati. Joj, polako. Možda je ovdje ključ. O, ne. Gdje je taj glupi ključ? Da, evo ga. Sad ćemo otvoriti sef. Osjećam da će tamo biti ključ od sobe.
O ne! Aha, kako ti se sviđa takav ključ, Den, a? Nešto nisi zadovoljan? Bolje pogledaj kutiju. Tamo je nešto novo. I na tebe red. Sad ću saznati što je unutra. Tamo je nešto nejasno, nešto ligavo. Mamice, nadam se da tamo nisu bale, molim vas. Našla sam ključ. Evo ga. Odvratno. Da li su to zaista nečije bale? U redu, zaboravimo na to. Idem da otvorim sef. Ko je tamo? Mamice, napadaju me slepi miševi. Vidi, nova kutija. Sad ja. Jao, samo da ne bude nešto živo. Jao, opet nešto ligavo. Mija, ne znam šta je to, ali mi je neprijatno. Liči na mozak. Nadam se da grešim. Evo ključa. Ja ću otvoriti sef. Šta će biti unutra? Mala kolica. Kako slatko. A ko leži tamo? Mamice, to je mali kostur. Skloni ga. Opet nešto novo. Idemo dalje. Sad ti traži ključ. Ma nema problema. Ovdje je nešto mekano i kvadratno. Mislim da je ključ unutra. To me podsjeća na žele. Joj, kako je to gadno i teško se probija. Hajde. Već sam blizu ključa. Osjećam to. Još malo. To, ključ. Jao, kako su mi klizave ruke. A šta će biti u sefu? Pomoć! Zavlače me u pakao. Neću to dozvoliti. Hajde. Jesi li dobro? Odlično, jer smo dobili novu kutiju. Jao, na mene red. O ne, tamo su pacovi. Odmah sam ih prepoznao. Ludo se plašim pacova. Mali, došao sam po ključ. Nemoj me ujedati. Evo ključa. O ne, to nije ključ. Gdje je taj ključ? Evo ga. Konačno. Sad ćemo otvoriti sef. Jesi spremna? Mija, vidi šta su uradili. Nadam se da to nije krv. Ali šta još može biti crveno? Nemam pojma. Mija, probudi se. Hajde, dođi sebi. Ti sljedeća tražiš ključ, ne želim ponovo da radim to. Dobro, sad ću. Nadam se da će unutra biti nešto lepo. Jako se nadam. To je nešto okruglo i elastično. Osjećam se kao da ulazim u nečiju glavu. Mekano. Čak mi se sviđa. Evo ključa. Moram otvoriti sef. Nadam se da će mi se posrećiti. Joj, šta je unutra? Neko dugme. Den, hoćeš da ga pritisneš? Hajde, bolje ti. U redu, pritiskam. Šta treba da se desi? Mamice, Den, šta je to? Šta sipaju na mene? Nadam se da je to čokolada. Dosta. Den, opet nešto novo. Idi, vidi. Veoma sam srećan. Ok, sad ćemo da vidimo šta je unutra. Ovdje se opet neko kreće. Ali gdje je ključ? Negdje blizu. Našao sam ga. Šta je bilo unutra? Ne, više od pacova se plašim samo buba švaba. Vidi kolika je. Jao, moram otvoriti sef. Mija. Trudim se da bude miran, ali na meni je veliki dlakav pauk. Skloni ga. Den, pauk je ogroman. Gotovo. Poješći me. Gde da napišem oproštajno pismo mami? Uspeo sam da ga sklonim. To je bilo strašno. Mija, kutija. Opet? Pa koliko više? Nadam se da unutra nije neko čudovište. Opet nešto ligavo. Ok, moram naći ključ. To me podsjeća na tanjir sa kakom. Miris nije loš, to je već dobro. Našla sam ključ. To nije ono na što sam mislila, to je čokolada. Baš je ukusna. Dakle, treba otvoriti sef.
sutra će sigurno biti nešto dobro. O, je li to bundeva? Ha? Ja sam rekla da će biti nešto dobro. Bundeva mi ne može ništa. A šta je unutra? Mija, to je ključ. Sigurno je od rešetke. Možemo izaći odavde. Super, prošli smo ovu strašnu sobu. Nadam se da ćemo brzo zaboraviti na to. Je li to taj ključ? To! Hajmo odavde!